Direktorka, pre nego krenemo u razgovor, ja sam vam rekao da vas kao osobu koja je na neki način lična karta ove apoteke, da apoteku Carlos Kacel poštujem od detinjstva, poštujem i džudu apotekara iz priča Carlos Kacela i tako dalje. Tako da ovi posljednji događaji su me uznemirili, iskreno da vam kažem, jer sad kad sam ulazio na vratima, piše gradska apoteka. Još koliko vremena će to pisati? Nažalost, još vrlo kratko, pošto su i pregovori sa Benuom privode se kraju, da tako kažem. Tako ne mogu baš da licitiram sa datumom, ali jer još uvek se oni čekaju papir iz ministarstva, tako da ne znamo tačan datum, ali izvesno je da će biti u nekom kratkom periodu. Vi ste pod krovom grada, gradska apoteka, rekao sam kad sam ulazio šta piše. Nekako je normalno bilo, lekovi nisu roba koja se traži ili ne traže, da tako kažem. Nekako je bilo čudno kad je saopšteno, kad se čulo da ste u minusu, da ste u gubitku. Prelazili smo kroz različita vremena, pa vas molim vas da mi kažete odakle taj minus. Znate kako, dugo već se priča o toj problematici. Državne apoteke su u jednom teškom položaju još od 2015. godine. Od 2015. godine počinju da posluju sa poteškoćama u smislu najveći problem poslovanja državnih apoteka je centralni tender koji raspisuje Republički zavod za zdravstveno osiguranje, koji nažalost nas odvaja od privatnih apoteka i stavlja nas u jednu neravnopravnu borbu. Za njih ne važi centralni tender, znači oni mogu da trebaju od bilo kog dobavljača pod bilo kojim uslovima. Mi smo ograničeni na dobavljača koji je dobio na tenderu RFZO-a i naravno, stalno govorim, to je polovina našeg prometa. Polovinu našeg prometa mi ne ugovaramo. Znači, nemamo nikakve bonuse i bonitete od strane dobavljača. Ti bonusi i boniteti su bili značajan prihod apotekarske ustanove, ne samo naše, nego svih državnih apoteka, jer marža od 12% na lekove je apsolutno nedovoljna za samoodržavanje bilo koje, čak i privatne. Znači, marža na lekove je 12%, napomagala samo 4%. To su jako niske marže sa kojima ne mogu da se pokriju svi troškovi. Do 2015. godine, kada smo mi i jesmo bili jedini, to je činjenica da smo bili monopolisti, ali smo ipak ugovarali taj promet sa dobavljačima. Mi smo, moram da kažem, bili jedna od vrlo uspešnih ustanova sa takvim dobrim ugovorima sa dobavljačima i zaista... Ma imali ste ugled, višedecenijski ugled. Jeste. I, kažem, poštovala se struka, mi imamo zaista odličnu strukturu i farmaceuta i farmaceutskih tehničara koji su, naravno, nosioci naše struke i naše ustanove. Međutim, to je polako počelo da se urušava 2015. Evo, mi smo nekako uspeli da se održimo do prošle godine, kada smo prvi put, to što vi pominjate, iskazali deficit u poslovanju. Nažalost, to je bilo očekivano. Očekivano jer svake godine smo mi finansijski slabili, jer više nismo mogli da pratimo tu tržišnu utakmicu i u smislu popusta koji daju neke privatne apoteke. Znači, mi više nismo bili konkurentni. Upravo zbog toga jer nismo imali kondicije te da neke bonuse, neke popuste prenesemo pacijentu. Tako da, nažalost, od 37 apotekarskih ustanova u Srbiji ostalo je desetak. Ja sam zaista ponosna, bez obzira što se ovo dešava, što se sada dešava, što smo mi uspeli da opstanemo među tih desetak do ove godine. Koji je taj minus?
Operiše se različitim nekim ciframa, 110 miliona, 50, RFZO, dugove i tako dalje. Znate kako, zaista se manipulisalo sa tim nekim ciframa koje su apsolutno, kako da kažem, jeste to kad se kaže 100 miliona. 100 miliona u onom trenutku kada smo mi krenuli u sve ovo, jesu bila ukupna potraživanja oko 100 miliona. Znači, dobre, ukupan dug, u stvari naš. Međutim, mi smo u to vreme imali potraživanja od fonda 40 i nešto miliona, imali smo svoj lager od nekih 40-ak miliona. Tako da nije to, kad se samo barata tom cifrom o ukupnom dugu apotekarske ustanove, ali naravno to su bile i potraživanja i naš lager koji je naravno snaga jedne ustanove. Šta znači gradska apoteka? Šta ste vi od grada imali da bi narodu dali? Nama je grad osnivač. Mi smo od grada imali svake godine određenu cifru. To se kretalo negde oko 1 milion dinara. I mi smo uglavnom ta sredstva trošili za pospešivanje poslovanja. Ne za plate, naravno. Znači, mi smo indirektni korisnici, budžetski korisnici. Međutim, mi nemamo ni jednog ugovorenog radnika sa RFZO-om, jesmo deo primarne zdravstvene zaštite, ali domovi zdravlja, bolnice, koja dobro bolnica nije primarna, ali oni imaju ugovorene radnike. Znači, mi smo zarađivali svoje plate sami. E, to sam htio da vas pitam. Gradska apoteka sa 1 milion dinara samo dotacija iz budžeta. Jeste, ali smo mi mogli da se samo finansiramo zaista. Mislim, nismo mi imali finansijskih problema. Jeste grad osnivač, ali mi smo poslovali lepo dok se moglo. Dobro, sad vas moram da pitam, vi ste iz svoje struke, ali ste direktorka i naravno da operišete i finansijskim detaljima. Koliko je vama bruto bilo potrebno, recimo, samo za zarade? Pa naravno, to je promenljiva kategorija. Trenutno se negde kreće oko 6,5 miliona. Zašto vas pitam? To morate u razlikama u svemu da vi sami zaradite. Tako je. E, još jedna poteškoća i ono što nas izdvaja od privatnih apoteka ili apotekarskih ustanova je i što smo mi kao deo primarne zdravstvene zaštite u planu mreže koju donosi Vlada Republike Srbije, mi smo u obavezi bili da pratimo sva povećanja plata. Bez obzira da li mi to možemo ili ne. To je nama strašno ograničavajući još jedan faktor. Znači, mi moramo sami da zaradimo, prihodi nam se smanjuju, konkurencija je sve veća i veća. Vi znate koji je broj apoteka i u Pirotu i u svim gradovima po Srbiji. Samo niču nove, još uvek. A mi, mislim, tu nema mnogo filozofije, zaista. Smanjuje nam se prihod, a mi smo u obavezi da povećamo svoje rashode i plate. A konkurencija sve više? A vi lekove samo što vam kažu nabavljate? Ne samo što nam kažu, nego samo što nam kažu od koga moramo, inače mogli smo da nabavljamo i nabavljamo. Ja ne teram vas da pominjate apotekarsku mafiju, ali očigledno da je od nekud, od ozgo, negde od ozgo, imaginarno dobijen Katil Ferman. A to je, uzimat ćete od tih, te lekove, aspirin odatle, bromozepam odatle. To se odnosi na pozitivnu listu, znači svi oni lekovi koji se izdaju na teret. Tako je, da. Sve ostalo smo naravno mogli da nabavljamo. Ali su počeli i tu da talasaju. Pa ne, kažem, to je tender Republike, odnosno RFZO-a, to ništa nije sporno, ali kažem, mi na taj deo prometa smo mogli samo da izvučemo maržu 12%. Nikakav više prihod nismo mogli od tog dela prometa. Inače, nismo bili u smislu hendikepirani da nismo mogli da nabavimo lek. Ne, ali smo morali od određenog dobavljača koji je dobio zvanično na tenderu.